Gde ste, brate? Ja sam imigrant. Imigrant Azamat Josipović. Gde, brate? Alo? Gde ste, brate? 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 Dobro jutro. Gde ste, brate? Dobro jutro, brate. Gde ste, brate? Pa gde ste, brate? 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 Dobro jutro. Gde ste, brate? Ćao, fratello. Io sono di Monza. Imigrant, fratello. A vi gledate prvo jutanje. Proseravanje. Gde ste, brate? Gde ste, brate? Gde ste, brate? Gde ste, brate? O, dragi gledalci, pa dobro jutro. Gde ste, brate? You don't realize how much I need you. Gde ste, brate? Evo mene opet blago, meni opet ja. Gde ste, brate? Ove čizme su stvorene za hodanje, a to će i da urade. Gde ste, brate? Obučen sam do jaja, što i jesam, brate, zato. Gde ste, brate? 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 Malo muške sujete, malo što je dosadno. Gde ste, brate? Yo, what's up everybody? My name is The Moca, imigrant, brate. Gde ste, brate? Dobro jutro svima, srećna vam nova radna nedelja. Ima jedna krva za prašinu, vide joj se svetla. Gde ste, brate? Gde ste, brate? Gde ste, brate? Ja sam Moca Deluxe. Gde ste, brate? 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 Oj, šankeri, gde ste, da ste? Gde ste, brate? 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 Ja sam Moca, migrant, brate. A vi gledate moju nedeljnu rubriku. Jedna želja, jedan vinjak. Gde ste, brate? Gde ste, brate? Gde ste, brate? Gde ste, brate? Samo sam to hteo da kažem. Nema veze, samo kaži i samo kaži.